ove godine već, evo, u prva tri meseca ove godine smo iz crne zone, iz sive zone prebacili u belu blizu 4000 ljudi. Prošle godine je to bilo preko 12000 ljudi. Očekujem da ćemo ove godine imati još bolje rezultate, iako je prošla godina bila najbolja godina otkako inspekcija rada uopšte postoji i otkako se bori protiv rada na crno. Ali na nama je da radimo i više svakako. Zakon o radu nam je mnogo pomogao upravo u borbi protiv rada na crno, jer po prvi put je regulisan i pojačano su ovlašćenja inspekcije rada, tako da inspekcija rada je mogla da bude daleko efikasnija nego što je do sada bila, i to je jedan od pozitivnih efekata zakona o radu. Najveći problem je što naše tržište rada nije balansirano, što imamo daleko veću ponudu od potražnje. To je svako naš najveći problem. I tri su cilja ovog ministarstva: smanjivanje nezaposlenosti, ukidanje rada na crno i povećanje bezbednosti i zaštite na radu. Dame i gospodo, zadovoljstvo jeste i čast jeste što danas govorim pred vama, jer govorim pred najboljima. Govorim pred onima koji su svojim radom i svojim delovanjem dokazali da im je više stalo do života i do zdravlja zaposlenih nego do novca. Zato mi jeste zadovoljstvo i čast. Ali mi nije ni zadovoljstvo ni čast što moram sa vama da podelim da je prošle godine u Srbiji smrtno stradalo 24 radnika. 24 ljudska bića više nisu sa nama, a mogla su da budu. Ja ne znam ni za jednu povredu na radu koja nije mogla biti izbegnuta. I ne znam ni za jednu smrt na radu koja nije mogla biti izbegnuta. Svaka je mogla biti sprečena, svaka je mogla biti predviđena, svaka je mogla biti izbegnuta. 24 radnika u prošloj godini nisu izbegla povredu na radu koja je završila smrću. I to je nešto zbog čega svi zajedno treba da se zamislimo, i to je razlog zašto mi je čast što stojim pred vama, koji ste svoje poslovanje i koji ste svoja preduzeća prilagodili, stvorili, uradili tako da nemate ni jednu smrtnu povredu. Tako da vodite računa o tome da se niko ne povredi, tako da vodite računa o tome da prilagodite svoje poslovanje nekada nesavršenim ljudima koji vrlo često izbegavaju da postupe u skladu sa pravilima, ali zato je tu poslodavac, i da brine više i da vodi računa više čak i o životu onih koji nekada o svom životu i svom zdravlju ne vode računa. 24 ljudska bića. Sve što radimo mora da se meri po tome da ova brojka bude manja. Sve što radimo, sve u što ulažemo, svi zakonski projekti, sve nagrade, sve zapravo ima smisla ukoliko ove godine i svake naredne godine bude sve manje onih koji više nisu sa nama zbog povrede, zbog smrti koja je morala biti predviđena, zbog povrede, zbog smrti koja je morala biti izbegnuta. To je naš zadatak. Zadatak ministarstva koje ja vodim je zapravo trojak. Naša su tri cilja, a suštinski je samo jedan. Najpre povećanje zaposlenosti, zatim izbjegavanje svake povrede na radu, smanjenje povrede na radu i naravno ukidanje ili bar značajno smanjenje rada na crno. Kao što vidite, sve proizilazi jedno iz drugog. Ukoliko povećamo zaposlenost, to će sigurno značiti da je rad na crno mnogo ređi i da ga ima mnogo manje. Ukoliko povećamo zaposlenost i ukoliko smanjimo rad na crno, bez svake sumnje, u kontrolisanim, uređenim uslovima, bit će veća bezbednost i zaštita na radu. Deluje sasvim jednostavno. Uostalom, više od jedne trećine povreda na radu dešava se u neregistrovanim subjektima, dešava se među ljudima koji nisu prijavljeni. Moje ministarstvo ima ovaj zadatak: da poveća zaposlenost, da ukine rad na crno, da pobedi rad na crno i da smanji broj povreda na radu. Sve ide jedno sa drugim i ni jedna od ova tri cilja neće biti ispunjen ukoliko ne ispunimo sva tri. Samo jedan neće biti moguće. Da bi u tome uspeli, potrebno nam je čitava država, čitavo društvo, treba nam sindikat koji će imati hrabrost i radniku da kaže da ne može da uživa zaštitu ukoliko neće da koristi lična sredstva zaštite, treba nam poslodavac koji će razumeti i bez zakona i bez kazne da mora da vodi računa o svom zaposlenom i da je to i njegova ljudska vrednost, a ako već govorimo
jezikom privrede, da je bolje da ima zdravog, sposobnog radnika, radnika koji nije na bolovanju, radnika koji nije povređen, da će zato imati jeftinije osiguranje i da će država to umeti da ceni. Svi zajedno uspećemo. Svako od nas odvojeno ili svako od nas razmišljajući samo o svom delu rova, razmišljajući samo o svojoj poziciji u društvu, uspeće malo ili nemalo. A na kraju dana, kada se sve završi, moći ćemo da kažemo samo jednu stvar. Prošle godine je u ovoj zemlji umrlo 24 radnika. 2016. godine neka ne bude ni jedan. Valjda više od toga čovjek ne može da traži. Hvala vam puno.